Gospodo Flegar, nalazimo se u proizvodnji u kompaniji, odnosno u prostorijama kompanije AH Mura 1. maj. Ovde se vidim uveliko radi. Pa evo za početak, koliko radnika je radno angažovano danas? Danas je angažovano 460, približno 460 radnika danas. Šta se uporedo radi kada je reč o sa drugim radnicima koji se izjašnjavaju da li će raditi ili prihvataju socijalni program? Vi sa njima, verujem, razgovarate. Kakva je tu situacija? Negde 70 radnika koji su u početku rekli da će ići u socijalni program, oni su se predomislili. A dolaze i drugi kojima smo podelili ugovore u petak popodne, koji se izjašnjavaju i za rad i za socijalni program. Oni imaju koliko vremena imaju da se izjasne, do kada? Zakonski rok je 8 dana i mi ćemo to poštivati. Kakva je situacija ovdje u proizvodnji? Da li ste zadovoljni kvalitetom rada radnika nekadašnjeg 1. maja? Gledajte, situacija je bila proteklih nedelja vrlo naporna za te ljude, a mislim da se već danas se primećuje da je malo više smirnije i mi se nadamo da ćemo i kvalitet i produktivnost imati u kraćem roku. Za koga se radi? Sad radimo za Drajkov na Ljubijama, za te kupce koje već kao 1. maj Pirot prije radio za njih. To su poznati kupci, tako? Tako, jesu. Kakvi su planovi za nadalje? Sada najviše će se raditi na sanaciji objekata, na pripremi proizvodnje za Uhal 1 za Hugo Boss, tako da će već krajem novembra i decembra dostizati nove mašine koje smo kupili i za Halu 2, 3 i 1. Inače, ono što je također važno da se kaže, za koji vremenski period je posao obezbedjen? Ja, posao je za Hugo Boss, je ugovor potpisan na 5 godina. To je vrlo dobro jer takav ugovor nismo ni u Sloveniji dostigli. Tako da ja mislim da je to vrlo ozbiljna priča za sve nas. Kakva je dinamika upošljavanja radnika nadalje? Sad mi ćemo već danas imati razgovor sa agencijom za zapošljavanje na koje smo uputili već naše potrebe po novim zaposlenicama. Koliko radnika očekujete do nove godine da uposlite? Plan je bio i cilj je bio 1100, pa sad moramo vidjeti kako brzo ćemo taj broj dostići, jer znamo da se puno ljudi odlučilo iz 1. maja da ide u socijalni program. Da li to znači da na neki način postoji problem ukoliko nemate dovoljno radnika? Ja mislim da ne, jer grad Pirot i okolima ima mislim da oko 8000 bezposelnih, da imamo negde 250 radnika iz te struke, a ima i prostora i za drugih osoba da se usposabljaju na rad na mašinama. Znači, vrata AH Mure 1. maj su otvorena svakome ko želi da radi. Jesi, sigurno. Hvala lepo. Molim.